Ja 5 godina nisam sa ženskom osobom dogovorio. Pa šta si imao muža? Pa ne, kao sa drugom, razumiješ. Pa čekaj, kad izađe, ne zapiš nekad sam. Sam? Kako je prije? Ma ne, nisam ni zazničio. Stvarno? Pa to je bilo rizično po mene. Jeste u dvorište. Svako moja komunikacija sa ženskom osobom je bila rizična. Ali realno nisi imao gde da nađeš žensku osobu da progovoriš. Da? Nisi imao gde da nađeš žensku osobu da progovoriš. Kako nisam? Kako nisam? Ono, pojde, brati, izme, nisam bio zarobljen u mamu. Pa ski, pa jok, šta si bio? Pa nije, nego nisam ja hteo. Pa nije ni ono, nisam. Normalno da nije sve šta. Pa nije ti, ono ti, ono su bili njih dvoje, nikom nije se njih nije postao. Jada, mana. Lepa pesma, ne znam, nisam ja pročitala pesmu. Ja čuo večeras da je pročitala puno kući. Prvi deo pesme ide, da li je neko kao ja ostavljen ovako bez razloga, to si ti. Znači, tu nema nijedne djedovića, što si ti kao ti. Ječ, pa je, ja ću da se, sedim sa jedne strane. Čekaj, objašnjavam. Glavu dole da držim ruku i djedović je da bude. Da li je neko kao ja ostavljen bez razloga, ko sad bol da zaboravi kad nema sveća u ljubavi. Kako ide refren? Tamo da ide, onda sam ja. Tamo da ideš, nekad sreća dočeka, ta što te voli, nekad voli dole. Kad ti si onda tu kod mene. Šta radimo ti ja tada? Šta radimo? Ništa. Da ćete zaboraviti grud, da ponesemo gruju s nama. Gruju i lekove za srce. Sekundu. Ili ćemo se poljubiti pa ćete ploći. Ajde, napravo nas. I ćemo se, može tako? Nisi odavno, nisam jedan. Tiži se na kremesu, na budu se na kremesu. Mogu bi se ovdje prebaciti da spavim u vas dve. Čekaj, da ćete se ljudi tu nekako. Ja, ček da se može opet, daj mi još malo. Daj mi još malo. Ti se nećeš to? A ti kažeš, što si mi slao kao? Ja kažem, da odgovaram. Da, ne si normalno, ne reći ti u životu. Ti pratiš mene, nisi da. Baš mi drago što si me pomazio. Ja ti kažem, da, da ti odgovorim neke stvari. Da ti odgovorim na neke.